Evo, hoću vam pokažem, neko je pitao kako najbolje privet mesa se rošti, a da ono što kaže, baš se zrzaju, kaže da boli glava. E sad, pokažu vam proceduru, mada je sutra ja idem na kamping, vjerovatno solo, a pripremit ću i kako se zove, ražnjiće, a ovo će biti pripremljeno na taj način kako ga ja pripremljam, tako da ko god je probao, baš se divio kako je i kod nekoga ovi odresi, ako primijetite ti bon i ovo ono, budu dosta budu kao suoparni ili šta ja znam, šta ja sad radim. Jedna je solucija da uzmete ovako i nožem, znači malo izbockate što nije loše. A da ovaj nož može da on je krt i može da pukne, onda ja šta radim? Uzmem dve ovakve vilice i spojim ih. Ako nemate točak, evo ovako, spojim kontra. I idem malo, evo ovako. Tek toliko da meso napravim porozno, jer ne možete ga tiskati zbog ove kosti. Znači uzmem ovako i sad što radim, znači dve ta četiri nekoliko špiceva pravi meso da bi ono uzelo u sebe sve te kasnije džuseve koje ja sad ću pokazati šta ću staviti unutra. Ima čak i ako znate sa više, a evo sad ako primijetite šta sam uradio, da približim, dobija se neka vrsta kao poroznosti, ok. To je što se tiče ovoga, okrenem ponovo i kad sam obje strane izbušio, uzmete taj jedan i evo ovdje posudu, tako može sad, mada ima uvijek mušterija kad ja to pravim po što kaže za... Sad što prvo uradim, pošto ako ne znate, prvenstveno meso, kaže dosta puta moj tata je govorio, kaže nikad se meso ne može presoliti ako idu u pajc. Znači on ga je, ja se sjećam, trpo šakački, ali nema šanse da ono uzme, ja ga neću presoljavati, ja idem samo sa ovom, sa himalajskom so prva, zato što so ide ta koja ide prva u... Neću dodati, vjerovatno ako mislite neke gluposti koje neko dodaje, ok. E sad vidite, kaže neko ovu debljinu, ja to obično odstranim. Sad sam tek primijetio da je tu, nema potrebe, ona i onako na grilu, ona nikad ne ispeče se kako treba, to je sam smečak. Ok, znači ponove, ova nije toliko jaka, himalajska so, a kod i kamo je zdravija nego ona, mada i ona je jako dobra i potrebna ljudima, tako da sad kad sam posolio to meso, samo malo da ja, šta sljedeće stavljam? Stavljam začin koji je, neki imaju taj Montreal steak, neki stavljaju druge, ovo je samo veza paprike, blago paprika sa, da vidite, obe strane to uradim dok se komadi još vani. Vi morate staviti faktički šta je unutra, crvena slatka paprika. Crvena slatka paprika je nešto slično vegeti, ali nemate potrebe, stavljate ono što volite. Sad kad sam to uradio, stavim te komade u ovu posudu. Evo otprilike u posudu i ostavim možda nekih 5 minuta da to odradi sos sa tim. Tek ću onda dodati ostavljanje. Nije, kaže neko, sasvim svejedno, nije sasvim svejedno. Pustite malo nek povuče. Reću vam kasnije zašto. Ostavljam onaj meso kao meso ovo. Nije zaleđivano. Ja pravim na taj način, tako da kad sam nosio u lovu, kad su ljudi probali, baš su bili ono, jer vjerujte, neki restorani imaju svoju tajnu, tako i ja imam svoje neke tajne. Kad vam pokazao koliko ovdje 6-7 stvari stoji, a sve je nježno, sve je blago, ali bude spektakl od odrska. Da li on bio goveđi, juneći ili neovisno, ja ga napravim da boli glava, ok? Sad se ponovno vraćam, znači nakon sredio sam isto piletno i ubacio, evo, pošto je sutra tražim idem, pa sam ubacio koji komad piletne, sad šta radim. Vraćam i pogledajte kako malo se tu razludlo ili razredlo, izbacio sam evo ove, vratim te komadiće, neko to mrlja u većoj posudi, neovisno. Ja, evo, šta sad zbog, zato što mi je neka od tih posuda dosta su zauzete i šta sad radim, samo malo da sapiram ruke, skraću sredno video, dosta puta. Okej. Sad stavljam biber. Okay. Stavljam biber i stavljam ovaj, kako se zove, pošto ga neće biti prisutnog, a volim ga, prah od crvenog luka. Evo ovako ulaš, pokrenem isto to, evo tako mišem sad, ok. Prednost ovog mlina je zato što kad rotirate, ruke su vam, imate dugme, ruke su vam, onda vam prokliziva, pa morate svaki puta, prednost ova mašina vredi, što mi kažemo milion baks, ova za biber. Sad kad sam to tako uradio, dole su ovi batkovi koji će se, znači, stojati večeras u tom svemu. E sad ovako pokrivam njih, i stavljam sljedeće. Stavljam, kako se zove, da ne bi, evo ovdje vidite, ima tri vrste nečega. Neću vam pokazivati, ali ću vam reći sad, zbog toga što nekad moram povući video zbog YouTube me opominje, povuci kaže video zbog ad, zbog reklame, zato neću da pokazivam, o tom potom, sad sam da vam kažem, nije sve svejedno, neko bi prvo stavio ulje, pa balzamik, tu je tajna, balzamik vinegar ili balzamik sirče, balzamik ide prvo, jer ako pogrešite, onda sipate balzamik. Totalno se nisam išao uradilo. Ulje je konzerviralo meso i balzamik ne može ući. E sad šta uradim? Sipam balzamik i to vidite, pogledajte, dosta. Otprilike promiješam to meso sve. Makiću, to sam samo htio da objasnim. Promiješam, evo, meso. Ono je posle balzamik tako fino, dodam još, ne mora se plašiti otprilike nekih, po meni jedno čašica na 1,5 do 2 kg mesa, stavite balzamika možda jedno čašicu kao, evo, kao ova što ja Jeger pijem iz nje, ok? Cheers. Da, to je ovaj, kako se zove, žlipa od možda mesa. E, ok, ovako izmiješate i sad kad ste izmiješali sa balzamik, sad vam pokažem, moram uvijek svaki puta oprat ruke, jer to je baš procedura, nije baš zazdancija. stavljam ovaj, kako se zove, bijeli luk. Bijeli luk možete izgrandirati, ja ću vam pokazati, ja ga stavljam u ovu mašinicu i proteram. Proteram. Ok. Dovoljno je da ga smrvite, svejedno on prilikom ja ga otresem, on promijeni boju i postaje čak do sutra i gorak. Ja ga i otresem dosta puta, evo, s tim da on treba da odradi svoj, taj šmek. Ok. Probajte napraviti, bit ćete oduševljeni, ja vam kažem. Mnogi ne znaju da, na primjer, rebra u pojedinim restoranima stoje i po 7 dana. Kad sam tipu rekao, kažem, ma daj, to niđe čisto, Ja kažem, slušaj, halo, jesi ikad vidio, jesi se pitao zašto se ona onako nekana i u odnosu na ti kad praviš ili... Kaže, ja jebote, nije mi jasno, kaže, zašto se onako, fraju moj, oni drže u pajcu nekom i u frižideru, vjerujte, po 7 dana. Faktički tip je rekao, kaže, ja ono ne bi jeo. Meni to, kaže, izgleda pola uništeno. Ovo što ja radim je sasvim solidno. Znači, danas pravim, stoji 24 sata, sutra to okreće, evo. Kad ste stavili bijelog luka, izmiješajte to sve. Oh my god, kako miriše. Što kaže ona, kad je žene objašnjavao, ovo će se jedno razrezati, a čim se počne odvajati, ne volim. Evo. Sve će to biti sasvim solidni komadi. Evo i ovo je tu. Ok. Izmiješa se ovako. I sad, samo na kraj toga dodajem još jedan moj specijalni dodatak. I onda tek to se poklopi i ide u frižider. Šta radim? Sad na kraju, kažem, dodajem svoj specijalni dodatak. Unutra bi neko mislio vino, neko mislio sok od bronce, neko bi mislio ovo, ono. Ne, ja ću vam reći, to je jednostavno, neko se pita kako meni ne promijeni boja, a njemu do sutra bude čisto brown ili kao neka odvratna boja. Stavite ovo. A to vam je sok od cvekle. Sok od cvekle protektira meso, ujedno ima totalno drugi šmek. Kad ja napravim, kad proba neko drugi i kaže šta si ih stavio, vojna tajna za pametnjakoviće koji znaju pametovati i kao moji su bolji, ok, nek probaju dvoje, troje ljudi pa ćemo vidjeti onda. Uostalom, vi probajte ovo što ja govorim, znači sok od cvekle, prospijete gore, evo. Zašto? Znači, otprilike nekih deci. Zašto? Sad ću vam pokazati onaj, kad ga izmiješate i potopite u tome, meso ostaje i posle pečenja blago i lijepo, a ne da je kao da potopite ovako i sad na top toga šta ja dodajem, samo malo maslinovog ulja zbog pečenja kad se bude peklo. Sad ono, znači, jednostavno kao plašt i dodajem svoje tradicionalno. Da ne pokazujem reklamu čija je slovenačko, mada međimorsko i slavonsko i kod i kao bolje. Ali neovisno, nemam ga tu. Tikvino ulje, koje je jako zdravo. I to ne puno, evo, samo tek toliko, sam da vam pokazam, evo. To je to. To je sad, znači, taj pajc koji ja pripremim. Izmiješate fino i ostavite u poklopljenu frižideru. Joj, ja bi, stara, ja bi ovako to sad smazao, počeo, što kažem, evo ovako, poklopite i čisto je ona filetna, ima sasvim neki drugi prekrasni ukus Pokušajte, kaže, napravite više stvarno ljušenje. Normalno, morate imati te namirnice. Ne morate imati onaj što sam ja stavio, onaj Montreal dodatak ili ovo ono. Mada ja sam nekad stavim samo šta je unutra. Stavim možda malo naše paprike, stavim malo vegete i da ceta, ali eto. Pošto imam mnogo jezika na vegetu, nisam htio, evo da vam pokažem, nema potrebe da nikakva vegeta ne ide. A to će bol glava, pokažu vam kad budem, već sam bio prošle godine isto u solo kampingu, pa ste primijetili što sam radio. Ok, sad kada ražnjiće pripremite, imam ovaj prekrasan isto recept, uzmete ovu, što kažu kumova peka, pa izrad na prst debljine, tako, ja, malo neke komadiće ovako. Ona je jako mekana i jako se fino peče na roštilju. Izrežite ovako. Već sam piletnu pripremio, sad ko kako voli, neko ako neće svinjetnu kaže napravi samo od toga. Tu su isto cukini, luk crveni i uzmite ove štapiće, ne kratke, već minimalno, otprilike koliki su, jedno 12, znači 12 do 13, 14 prsti dužine. Zašto? Jer kad ih budete rotirali na grilu ili ovo ono, dosta puta morate onda se zezati sa gorivom prsti. Ok, ja ću im možda onaj, malo na posuda, pa ću ih rotirati, ali neovisno. E sad kako ide? Prvo šta se stavlja, pošto je meso najtvrđe, stavlja meso. Nabijam komad mesa i idete sistematski, možete, evo, paprika, jedno, dva luka crvena ove. I kako ga režete, evo, otprilike kako. Ovako, koliko je sad tačno, evo. I sad jedan ovaj cukini, kroz centar, evo ovako. I onda samo polujete, pravite taj, nemojte previše nabijati, pravite taj, ostavite za jedno dva prsta tu, nemojte nabijati previše. Znači ponove, sad možete piletnu, ja stavim piletnu, pa onda opet ide, na primjer, zelena paprika, pa luk, pa stavljam cukini, ova tikvica. Tako da onaj, ponovo ide meso, crvena paprika, luk. To je stvarno ono spektakl. Posle luka ide ovaj. Dosta puta neko kaže stavi luk do mesa. Dosta puta luk gorkne, pa šta ja znam. Ja ne radim tako, ja stavim jednostavno, paprika mi je nekako bolja kombinacija. Pa ponovo stavim komad piletne, pa opet zelena paprika. Jednostavno je za redat. I onaj, evo, na primjer, za jednu osobu dovoljno je dok dođe do ovdje, to vam je sasvim dovoljno u jednom tanjiru. Ok. Što kaže, evo, napravio sam dve. Slobodno kreirajte sami. Neovisno, neko stavi, čak ide i junetina, sasvim solidno. Ništa vronka, ništa pogrešno ako ste vi stavili sad, evo, luk do mesa. Neko voli tako, neko voli drugačije. Glavno, evo, završava se sa, što kaže, spektakl boja. Ok. Sad kad sam napravio i što radim, uzmem sol. Ok, malo je okrenem za 180 stepeni. Što padne, što ne padne, obrsat će se. one, vi ne možete presoliti, one i da hoćete i da ne znam šta da uradite. Ne možete zato što onaj... Ok, zato što onaj... je to taka... to je takav raspored koji će se okapat i jednostavno ne je šanse da vam se... Sad kad ste to uradili, to je najbolje sad ostaviti u neku kao tepsiju, poklop folijom i pre samo putovanje ili pre samo onaj, jednostavno onaj, držite u takvoj posadi, ako ne one aluminijske tanke, one tepsijice, i onda samo izvodite i bub, što kaže na roštilj, ok? Eto, to vam je otprilike, vidjeli ste meso koje ide kao steak, a evo pražnjići. Mada dosta puta ja stavim male brown šampinjone između isto, što je strahovito dobro. Znači vi sebi sami kreirate, vidjeli ste postupak, jednostavno ne može biti jednostavnije. Ok, evo, od one dve je ostalo isto mesa, što kaže, uvijek se može napraviti neki, ali evo, sasvim dovoljno. Ovo, i vjerujte da, evo, ova 4 komada košta i kod nas skoro $18. Pa nije niko toliko blesav da ne mogu, da ne znam napraviti ovo. Mada ja dodam još na top toga da bude kao malo ljutkasto, sad ću vam pokazati šta, ali vi ne morate, mislim, to je moja još dodatna kreacija. Evo, šta dodam? Dodam suve, ove tucane paprike, gore na vrh. Tek toliko da, dok stoji u onome, kako se zove, u foliji prije pečenja samog, ona će se svejedno otresti prilikom samog, ali onaj, manje više nije štetno, sve je ljepše, evo, tako. Ok, thank you. Sad kažem, onaj, kad budu skoro pred sami, možda jedno minut, dva pri kraju kad ih budete pekli, da ne bi bili kao, više kao sagoreni ili morate obratiti pažnju. Ja dodam kečap koji je kod i kamo zdraviji nego ovi drugi kečapi koji u sebi imaju previše šećera. I uzmem kečap i onda polijem gore na minut, dva pri kraju. Samo napravite špuru ovako, ovako. Kad se ta strana zapeče, okrenete i samo to. I to je pred sam minut, dva pri kraju. I jedna solucija, druga solucija, koristim ovaj sos koji je sličan. Da ne pokazivam, prepoznaće možda ovi koji su iz Amerike, prepoznaće tipa na koji kao je inovator ovoga. Neću da pokazivam koji je strahovito ukusan, kao onaj, ako ste vidjeli što sam stavljao u ona rebra, to mi onaj, sad da ne ponavljam, jer dosta puta kad nešto stavim pa se vidi reklame, govori vam, nekad vam možda nije jasno. Oni mene opomenu, kao odmah automatski dolazi na moj e-mail da povučem to zato što sam kao ispada koristio reklamu od nekoga, a kao, ili kao ispada ja berem novac, kupim novac od te kompanije. E, sad otprilike to vam govorim. Ovo sad stavite u foliju fino i poklopite, ili